Odavde sve svetlosti ginu, svi smislovi ćute, svi putevi prestaju, odavde nikuda. Zapalili smo velike vatre na prelazima naših vena. Ovde nema tla pod nogama, nema svoda nad glavom, kuda odavde? Pošli smo svi jednim beskrajnim korakom, jednim jedinim bogazama sopstvenih temena. Pošli uz urvine našeg sna. Sutjeska je ka izvoru svome potekla, ka suncu, ka zenici zemlje i nigde ništa nije srela. Sutjeska je slepa krenula za nama, ne zna sama više kuda da poteče. Iz mesa nam se živog rađa zemlja, grudva za grudvom, kamen za kamenom, izvesnost za izvesnošću. Iz daha nam se ludog nebo rađa, vedrina za vedrinom, zvezda za zvezdom, vidik za vidikom. Snaga nam u planine, u sazvežđa raste, glad u voćke, nežnost u cveće, sloboda u nedogled. Sve više i više postajemo sve, ništa nam ne može ništa oteti. Sutjeska kroz naše kosti grmi, teče između crvenog cveća, u našem joj je srcu ušće, u našem srcu izvor. Sutjeska se u sunčevu pticu pretvara sa crnom psinom u kljunu.